Najbliži slični objekti nalaze se u Nišu i Sofiji. Istovremeno, zatvoreni bazen čini skoro jedinstvenu celinu sa gradskim stadionom, koji je preko puta sa još tri pomoćna terena. Tu je i Kej, koji je takođe idealno mesto za sportiste i rekreativce. Zašto je grad odlučio da investira u ovaj projekat? Ovo je najveći javni objekat u gradu i strateški važna investicija. Ovo je objekat podiže kvalitet života u gradu i utiče na odluku da se mladi ljudi posle završetka fakulteta vrate u grad. Ne treba im ponuditi samo posao, nego i kvalitet življenja.